Алина, чао! Чао свима! Veliki pozdrav poljubac od mene. Dobrodošli u 19. nastavak našeg vlogmas serijala i pošto je danas 19. decembar, na adventskom kalendaru otvaramo polje pod rednim brojem 19 koje se nalazi evo ovde dole kod ovih kućica. Hajdemo da otvorimo, vidimo čokoladica kog oblika se danas ovde nalazi. Inače, danas je Sveti Nikola, tako da srećna slava svima vama koji je slavite. Mraza. Ja, deda mrazove sanke. Deda Mraz polako priprema svoje sanke za daleki put, menja gume. Jel imaju sanke gume? Nemaju. Nama poručuje da pripremimo čarapice, jer će nas tu čekati poklončići. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 1, 2, 3, 8, 9, pa nemoguće je. Daj bre, nemoguće, kako ima 99, 10 puta sam brojala. Imaš na 10 ovih grupica, u 10 grupica po 10 kesica, znači to je 100. Ma nema, ovdje ima 9. Pa gde je mogla da nestane ta jedna? Evo je kod Stevana. Jo, ne, pogledaj mu, Delenu, param parče da ovo ne može da se zalepi sad. I da ću sad s ovim? Pa ništa, ajde oblači brzo onu staru jaknu, idemo do trafike, ali pazi, duva vetar, košava olujne jačine, smrznućemo se. Ali ajde, šta sad radimo? Stota kesica, dobit ću lol igraškicu. Joj, kako sam se smrzao, ovaj vetar je tako hladan. Ajmo kući, brzo. Ovo je stota. Svi pet sličica su duplikati, bubo, dobro, nema veze, nama je bila potrebna kesica. E, sada ćemo ovo sve lijepo da spakujemo u jedan veliki koveret, da ispišemo adresu i sutra da pošaljemo. Evo i adrese, Polidor klub kolekcionara, Poštanski pregradak 6, 11010, Beograd 48. Ovdje ćemo samo napisati još naše podatke, znači ime, prezime i adresu. Hajde bubu spakujte sad ovih 100 kesica. Kesice su spremne. Evo bubu baci još ovo propratno pismo, tu piše Magdalena. Znate što Magdalena radi? Ona pucketa ove, vidite, evo ovo. Joj, ostavi to sada. Znači, stavit ćemo još ovo propratno pismo, tu kaže da, tu smo napisali da im zapravo u prilogu dostavljamo 100 kesicu, nadi da ćemo dobiti lol kuglicu. Šta bi voljela više? Ma? Ljubimca! A ne malu sestricu? Ne malu sestricu, jer se ne dopadaju. I za kraj, jedna čokolada najlepše želje za osobu koja ovo bude čitala da se malo zasladi. Jedan put, kesice. E sad u roku od 7 ili 10 dana očekujemo da će nam stići ljubimac ili mala sestrica, vidjet ćemo. Pa se vidimo tada, do tada, ćao! I kesice su poslate i nakon nekoliko dana stigla nam je kuglica, ali onda nas je dočekalo danas veliko iznenađenje. Kao što znate, ono što je bilo obećano i čemu smo se nadale, jesu zapravo ove dvije kutice, znači gde možemo dobiti sestricu ili ljubimca. Međutim, mi smo se prijatno iznenadile zato što smo danas dobile LOL Fuzzy Pets kuticu. Znači seriju, to je kolekciju koja je novija od ove koje je bilo obećano i koju smo trebali da dobijemo, tako da je Magdalena bila presrećna. Znači u pitanju je ovaj ljubimac koji ima krzno, odnosno dlačice koje je potrebno saprati. Piše da ima 7 iznenađenja. Evo ovdje imamo rajpešlost na kome je mali fen i ajde Magdalena, mogli bi da počneš da otvoraš, ali pre nego što počneš da otvoraš, samo još nešto da ne zaboravim. Magdalena nam je danas bila baš kreativna i svašta je nešto nacrtala, između ostalog nacrtala je i ovu lol kuticu koja evo izgleda ovako, pa eto, liči, evo ovo je ovaj rajpešlost, ovo je ljubimac, a ovo je ovo ogledalce. Pa baš lijepo, bubu. Ajde sad otvore, da vidimo koga smo dobile. Eto, iskoristila bih priliku da se zahvalim Polidoru koji nam je i ove godine ispunio želju i poslao nam ljubimca. Hvala. I otvaranje može da počne. Kao što znate, iz ove kolekcije imamo samo
Jednog ljubimca, tačnije samo jednu ovakvu kuticu smo kupili i to letos u Bečićima na moru. Ja se iskreno nadam da neće biti ovog puta ljubimac, duplikat. Ispod prvog slova krila se tajna porukica. Znači imamo ovdje jednu krznu i košarkašku lopticu, kaže fluff ball. Ovo će biti bubu neki ljubimac koji je tako kao neka loptica, neki sigurno mali, samo da nije zeka. Da li je to mene neko pomenuo? Da, tebe sam pomenula, kažem da ne dobijemo tvoju sestru bliznakinju. A mene? Mene niko ne pominje. Pa i mene treba da pomenete. Mene ste dobile prošle godine u ovoj nagradnoj igri. Jo, izvini. Pa da, ti si po Polidoru i dobila ime Poli. Uskoro ćemo otkriti koji se vaš drugar ovdje nalazi. Ipi, ajde, požuri, bubu, otvaraj. Da. Načekat ćemo se mi dok Magdalena ovo otvori. Evo ga, drugi repešlos i sreće imamo samo još jedan, znači tri sloja. I posle pola sata, evo i naše kutice. Ja imam ovdje šapice, piše lol. Ovako Ili zanimljivo ovdje. kačkice. Da, tačkica, ovo neko srce. I to može da se otvori. O, to je kao onaj prašak ovako za buve da ju pospeš. E, da vidimo šta je unutra. Ajde, otvaraj. Ajde da vidimo ko je. A, prvo da vidimo ko se čini kolekciju. Ovo je uputstvo za upotrebu. I evo, svašta se nešto može dobiti. Moram priznati da je ova kolekcija dosta proređena u odnosu na onu od letos. Ja pripadam ovoj kolekciji, ali mene više na spisku nema. Šta ste uradili sa mojom slikom? Ovdje sam se negdje nalazila. Evo su i moje sestrice. Jo, kako je lijepa sa kapicom. I ovo ovdje. Jo, molim te da ste dobili neku od ove dvije. E, sada stvarno više nisam ni u kakvom strahu. Vidim da naše ljubimce ovdje nema, znači sigurno nije duplikat. Magdalena, koga bi ti voljela da dobiješ? Pa, evo ovo. Zašto tu? Ja to ti mi gore na vrhu. Pletenicu. A, majmunčić isto nije loš, ali on spada u red ultra redkih. Ultra redka i ova mala maca. Jo, vidi, Bubo, ovo je ljubimac naše dragi Miss G. Da. Ej, možda bi i nju mogli da dobijemo, ali ja bih najviše voljela da dobijemo ovu gliterastu pudlu koju nismo dobile zato što je ona redka, a naša kutica, kao što vidimo, nije zlatna nego roza, znači da nju nismo dobile. Pa ništa, ajde da ispunimo našoj Poli želju. Ja bih voljela evo ovu sovicu jer A ima ja jako lepu učestvujem. kapicu. Pa dobro, može i ta sve jedno. Evo svih iznenađenja, sedam ih ima, pet kesica, kinetički pesak i ovo gliterasto ogledalce. Magdalena, gliter, lol, deda mrazica. E, Bubu, sad otvore jednu po jednu kesicu da vidimo šta se tu od iznenađenja nalazi. Evo u prvoj. I mala lopatica. Jo, Madonna, pogledaj, ovo je neka buba. Kakve se veze buba ima sa ljubimcem? Ne znam. To je neki ljubimac koji voli da jede bube, jao. Ajmo dalje. U drugoj kesici nalazila se ova prelepa flašica. U divnoj, tirkiznoj boji. Sa nekom cevčicom i mislim da već naslućujemo o kome je reč, ali hajde da ostavimo da se mu dovoljno iznenadi. U sljedećoj kesici nalazio se ovaj lančić koji ćemo staviti ovdje na kuticu i pretvoriti je u malu torbicu. U sljedećoj kesici krilo se nešto prelepo, Magdalena je bila oduševljena, vidjet ćete zbog čega. To su ovako ove naočare koje nam zapravo ukazuju da smo pogriješile. Znači nije onaj ljubimac koji smo mislili da jeste, već jedan mnogo lepši. I Magdalena kaže torbica, ali ja bih rekla da je ovo kao neka, šta znam, možda Torbica. neka šoljica, čašica, crunchies, vjerojatno su neke grickalice, nešto što ona voli da jede. Sada je na red došao kinetički pesak i nešto što će Magdalena sa ovom bubicom iskopati. Ja, kako je lijepe boje, ima i šljokice neke. Magdalena kopa iznenađenje i šta je to? A, pada pesak na sve strane, ja majko. To je mala ogrlica. I u mom kinetičkom pesku krila se kravata, ali ste mi je izgubili. I sva iznenađenja su tu, ostalo je samo da otvorimo našeg novog ljubimca. Da. Ja, Magdalena je oduševljena. Da.
Na-na-na-na. Evo našeg novog ljubimca, naše lepotice. Još uvijek je skriven, ali mi znamo već o kome je riječ. Devojčica je. Vidimo da ima rozikastu kosu, a i krzno je ovako ljubičasto i baš se lijepo svetluca. I baš mi je žao, Bogu, da skinemo. Vidi kako lijepo izgleda, ali šta ćemo mora? Sad ćemo je potopiti u vodu i onda će Magdalena imati tu čast i zadovoljstvo da je okupa. I kupanje može da počne. Ostavi je malo da se nakvasi. A ne, Magdalena je zadovoljstvo da ona to tako struže, to je zanimljivo. Ostavit ćemo je par minuta pa nastavljamo. Poznajte našeg novog ljubimca, zove se Wild Waves, ne znam tačno o kojoj životinjici je reč, ali bih, s obzirom na boju repa, rekla da je u pitanju mali rakun i to devojčica. Evo je, pripada svim klubu, spada u red fancy chick lutkica, što znači da se ne dobija često i može da menja boju ili pljuje vodu. Iskreno, ja sam mislila da je ova lutkica mnogo manja, međutim ona je ogromna. I nekako je debela, mala debeljuca, tako da ne znam ni da li će uopšte na kravatu, odnosno ogrlice pristajati. Možda je bubu bude mala. Hajde sada da je obučemo. I evo je, preslatka je, može da pomere ruke. I evo tu smo je stavile njenu torbicu. I kaže Magdalena da je ona upravo krenula u bioskop. Možda da gleda ovaj crtani film Frozen, drugi deo. Može da bude. Nešto razmišljam, pa bude, nije ovo možda tvor. Ali da je tvor, verovatno bi imala šare po celom telu, ne samo po repu. Ipak je rakon. Ne osjećam da mi je smrdi, jel? Miriše. I za kraj da vidimo da li menja boju ili samo pljuje vodu. I kao što možete vidjeti, u ledenoj vodi menja boju, tačnije dobija kupaći. Ovako donji deo, plavoj boji sa tačkicama i gornji deo kao neke dve školjkice. I ono što je preslatko jeste i da je kosa menja boju, samo malo, tačnije dobija kao neke pramenove po kosi i ovako neke kao perlice. Jo, baš je lijepa. Seko, ćao, dobrodošla, mi pripadamo istoj kolekciji. Dobrodošla, a mi pripadamo, to jest potičemo iz iste kuće. Mene je Polidor prošle godine poslao, a tebe ove. Drago mi je što sam vas upoznala. Hajmo sada u bioskop. Evo, ponela sam nam i krančis, odnosno kokice. Hajmo! Evo i novog lol albuma, zahvaljujući čijim sličicama smo i dobile ove drage lutkice. Tako da eto, nije lažnija prevara. Svako ko pošalje 100 praznih lol kesica dobija na poklon kuglicu u kojoj se nalazi ljubimac ili sestrica. Naš ovogodišnji ljubimac je ona. I to je zapravo jedina lol lutkica koja ima torbicu, preslatka je i super menja boju. I hvala još jednom na poklončiću. I toliko od nas za danas. Nadam se da vam se dopao naš video i naš novi ljubimac, naš mali rakun. Pratite nas i sutra. Sutra vas očekuje 20. nastavak našeg vlogmas serijala i tada otvaramo polje pod rednim brojem 20 koji se nalazi ovdje kod ove zvezdice i vidjet ćemo čokoladica kog oblika se tu krije. Kako kažemo? Ćao svima, hvala što nas Hvala gledate. što nas gledate i vidimo se sutra. Ćao. Ćao! Ćao!